Akcija prikupljanja novca za lečenje mladog staropazovčanina Nikole Vulinovića održana je na rasadniku Brest uz izbor najukusnije kotlića, ali i dobrovoljni prilog na štandu domaćih radinosti. Pravim kotlić, sremački neki, sa govedinom, svinjskim mesom i malo pikantniji. Tročlani žiri imao je jasne kriterijume za pobednika takmičenja revijalnog karaktera. Kao kuvarica, kao neko ko ima debelo iskustvo u kuvanju, bar 30 godina, pa mora da bude pikantno. Drugi deo programa, takozvani Human Night, bio je rezervisan za nastup nekoliko DJ-eva. Radili smo isto žurku koja je trajala do 3-4 ujutru. Sad opet kotlić je opet malo neki drugačiji koncept, ali opet smo podelili u dva dela, znači sa žurkom. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. U planu su još neke druge akcije, znači koje nisu baš vezane i za žurke i za sve ostalo. Organizator akcije je radna grupa Human Show. Nikola ima 18 godina, boluje od Ewingovog sindroma i trenutno je u fazi lečenja te opake bolesti i mi smo već pravili jednu akciju za Nikolu i nećemo stati na ovoj akciji. Ovo je druga akcija organizacije Human Show za prikupljanje novca za sugrađanina Nikolu Vulinovića. Prethodna je održana u februaru ove godine.